Dalije Mrak. Ne mogu da gledam od ring lighta. Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Dobrodošli nazad u moju makeup YouTube oazu. Za danas imam jedan nešto drugačiji video, u pitanju je jedan tag. Ja sam ovo apsolutno slučajno videla na TV-u, u stvari na YouTube-u, izašlo mi u predlozima, uspela sam da nekako restartujem kompletan algoritam na TV-u i pošto nisam logovana, nisam sigurna koji je to kanal bio u pitanju, izašlo mi je par novih ekstra kanala od nekih devojaka koje se bave kompletno make-upom i izašao mi je tag 21 questions about make-up. Ja sam sada probala da ponovo ukucam na YouTube-u baš to i mislim da je upravo ova devojka meni i izašla. U pitanju je Ali ili Ellie Glynns, ne znam kako se tačno čita, napisat ću vam ovde njen kanal ili ću ga linkovati dole. I u pitanju je 21 questions make-up edition, novi tag je u pitanju, pre nedelju dana je izašao video. Po pravilu bi dole trebalo ja da tagujem devojke da isprate ovaj tag. Ja to neću raditi pošto nema puno devojaka YouTube kanal i slično, tako da evo ja vas pozivam, ukoliko želite da odradite ovaj tag, možete ga raditi i na Instagramu, na storiju, na IGTV-u, na YouTube-u, u postu, kako god želite. Dakle, u pitanju je 21 pitanje, ja ih imam screenshotovano, zbog toga nisam bila sigurna koji je kanal, zato što sam slikala samo opis i sačuvala pitanja i sada ću odgovoriti na njih. Idemo na pitanja. Ja ću ispod prevesti sva pitanja i napisati ih da vi možete da ih preuzmete prosto koliko želite da odgovorite. Krećemo na prvo pitanje. Koji je najstariji make-up proizvod u tvojoj kolekciji? Meni se čini da je najstariji, ja nisam sva pitanja pročitala, najstariji proizvod u mojoj kolekciji je, ja bih rekla, Yves Saint Laurent Rouge. Sad u sobi mi je, nisam ga ponela sa sobom, stavit ću vam ovde fotku. U pitanju je njihov ruž u okruglom ovalnom pakovanju koji sam ja kupila u Sephori kada sam bila u Parizu. Kada bih vratila vreme, sigurno ne bih kupila taj ruž i sigurno ne bih na taj način potrošila novac u Sephori tada u to vreme, ali tada nije bilo toliko brendova, mislim da je 2012. godine u pitanju i prosto ja sam želela da kupim taj ruž, bio je jako popularan na V-Heartedu, ukoliko ste imali V-Hearted znate o čemu pričam. Tako da, to je najstariji moj proizvod koji ja čuvam, a inače, najstariji proizvod koji čini mi se da imam, ali mi je kod kuće, pitanje je jedan Dior ruž koji je mamin, ja sam ga uzela iz njene fioke i sačuvala ga, to je jedna jako, jako stara kolekcija i ja to čuvam čisto zbog tog pakovanja, zbog toga čuvam i Yves Saint Laurent ruž, zato što nekako imam utisak da će, ukoliko budem imala ćerku ili ukoliko budem imala unuku jednog dana, ukoliko budu voljela šminku, mislim da će to biti onako pravi jedan vintage komad. Koja je najskorija make-up kupovina koju si obavila? Najskorija make-up kupovina je... Ništa, moram da uđem na Instagram da vidim da li imam nešto sačuvano u onom highlightu new, pošto... Pa najskorija make-up kupovina bi bila Photo Focus puder, za koji sam radila recenziju ovde na kanalu. Dakle, Photo Focus puder je najskorija make-up kupovina. Wow, mislim da je to bilo malo davno, ali trebalo bi da danas se desi nešto novo. Koji je prvi make-up proizvod koji si ikada koristila? Pa prvi make-up proizvod bi sigurno bio ruž za usne. To je nešto što sam koristila još kad sam bila jako, jako malo. Uvijek sam tražila mami da mi stavi ruž, tako da ruž za usne. Koji je make-up trend koji si nekada volela, ali sada mraziš? Mislim da toga nema. Nema ničega što sada ne volim, što sam nekada volela. Prosto ne mogu da se setim ničega. Peto pitanje je obrnuto, trend koji si mrzala, ali sada voliš, pa i to mislim da nema ničeg specijalnog. Recimo, na ranije nisam volila da stavljam rumenila, sada volim da ih stavljam, tako da može biti proizvod, a nešto kao trend, niti sam previše sklona isprobavanju trendova, niti sam previše sklona da mrzim šminku i da mrzim neke trendove. Prosto ako mi se nešto ne dopada ili ako mi ne leže, jednostavno to ne radim, ali ništa ne mrzim. Koji ti je omiljeni korak u make-up rutini? Rekla bih da je to priprema lica, definitivno, zato što ukoliko mi lice nije dobro odrađeno, ukoliko nisam zadovoljna kako mi izgleda ten, onda definitivno neću biti zadovoljna
ničime i to je definitivno eyeliner. Koji je make-up proizvod bez kojeg ne možeš da živiš? Mislim da je to korektor. Mislim, kada bih ovako razmišljala kao proizvod koji ja volim, verovatno bih rekla ruž, olovka za usne, eyeliner ili ne znam ja, međutim korektor, ja definitivno ne mogu bez korektora, čak i kada idem napolje bez ičega, što je u posljednje vreme jako, jako često. Ja uvek, ali apsolutno uvek stavim malo korektora u ugao oka i to je, to već menja situaciju i sve deluje mnogo drugačije. Šta je podstaklo tvoju ljubav prema šminkanju? Zaista ne znam šta je to bilo, jednostavno ja oduvek volim da se šminkam. Moguće da je to bila televizija, možda je to bila neka pevačica, ja sam jako volila muziku kada sam bila mala, posebno sam volila lepu Brenu, tako da možda je to recimo bila lepa Brena. Moja mama nije neko ko se mnogo šminka, ali je uvek imala lepe ružave za usne i pretpostavljam da mi je to prešlo od nje, tako da može biti da je bila moja mama, ali jednostavno kažem, ili je televizija, jednostavno ja sam uvek volila šminku i uvek mi je omiljena igra kada sam bila mala bila šminkanje. Koji je najgori make-up look koji si ikada uradila? Iskreno ne znam, zato što ukoliko mi se neki look baš ne dopada, ja te slike uvek obrišem, ali pokušat ću da nađem, možda imam neki od lookova pre nekih 4 godine kada sam počela da eksperimentišem sa bojama, sa gliterima i slično, pošto sam ja ranije zaista bila ono basic. Možda tu postoji neki od ono baš loših lookova za koje sam ja bila ubeđena da su top, tako da ako nađem neku sliku ja ću vam jednostavno ovdje ubaciti pa se slobodno smijte. Koji je tvoj omiljeni make-up look koji si ikada uradila? Iskreno ne znam. Jako volim neke od svojih colorful lookova, međutim volim i neke od onih klasičnih glam lookova, volim i klasičan smokey eyes, nemam jedan jedini omiljeni look. Volim kad šminka ispadne dobro za neki događaj i to onako uvek mi ostane u sećanju, ali bez obzira na to što je možda, na primjer, ja volim svoju šminku sa svoje maturske večeri koju sam sama radila sebi, iako to sada i nije moderno, iako to sada nije ni blizu neke tehnike koje se sada radi, ja sam zaista imala super šminku tada i jednostavno volim, na primjer, eto taj look. Koji je tvoj omiljeni drugstore make-up proizvod? Definitivno mislim da je to Golden Rose Cat's Eyes Eyeliner. Definitivno mislim da je to najbolji drogerijski make-up proizvod koji ja imam i kojem se rado vraćam i uvek ga imam u rezervi. Koji je tvoj omiljeni, sad odviše splurge make-up proizvod, to je nešto kao duži make-up proizvod. Omiljeni skuplji proizvod koji posjedujem... Neka to bude MAC-ov Show Gold Highlighter. Neka bude on, recimo, ali jako volim i Dior paletu highlightera koju imam, iako ona nije savršen highlighter, nije kao neki najbolji highlighter koji posjedujem, ja nju toliko volim, jednostavno volim što je imam. Da, neka bude Dior paleta. Koji je tvoj most repurchased? Znači, proizvod koji sam najviše puta kupila, u pitanju je Golden Rose Cat's Eyes Eyeliner, ili Golden Rose Vision Lip... Ne. Proizvod koji sam uveljivo najviše puta kupila, trenutno ga više ne koristim, u pitanju je Maybelline Affiniton tečni puder. Da, Maybelline Affiniton tečni puder je nešto što sam uveljivo najviše puta kupila zato što sam njega koristila godinama, ali davno, davno, da. Koja ti je najranija uspomena na make-up? Pa ne znam. Imam nekoliko uspomena, sad ne znam koja je starija, imam uspomenu na jednu onako multipraktik paletu koju mi je poklonila kuma. Bila je to jedna velika paleta, sećam se da je mama držala gore u ormaru kako je ja ne bih upropastila. Imala je u sebi senke, rumenilo, imala je jedan ruž i bio je skroz onako Barbie roze, što je moja najomiljenija boja bila. I sada mi je jako omiljena boja Barbie roze i strašno mi je teško da odolim stvarima koje su baby roze. Barbie roze, pardon, a i baby roze. Tako da na tu paletu imam sećanje i jako, jako malo sam je koristila, prosto mama mi nije dozvoljavala da je toliko koristim. Onda imam sećanje na one ruževe za usne iz onih dečijih pakovanja, pa znate one male ružiće koji su kao bili jedan na drugom. Ja sam strašno voljela da koristim onaj ljubičasti, probat ću da nađem sliku na internetu. Dakle, to je bila neka onako lavanda ljubičasta boja, da. I sećam se da je moja mama uvek bila, da je uvek njen komentar bio, bože, dete, od svih boja. Sećam se, bila je pink,
kao nešto ljubičasto, onako neka boja bordo ljubičasta i ne znam, tu još neke, ja se uvek uhvatim za lavanda ljubičastu i uvek to stavim kao, o, kakva boja, a jako sam mala bila i moja mama je uvek bila, dete, od svih boja, ti staviš tu mrtvačku ljubičastu, a ja sam toliko volela te neke nijanse da je to strašno i sećam se takođe, isto sam bila jako, jako mala, možda negde, pa tad sam već bila možda prvi razred osnovne škole, kupila sam u Sokobanji, moja tetka iz Sokobanje, u pešačkoj zoni u Sokobanji, ako znate ima jedan pasaž i tu je bila jedna parfumerija koju sam ja obožavala. Ja inače kada sam bila mala, gde god da odem, samo da idem da vidim šminku, ako me povedu u kupovinu u market, ja odem da vidim gde su labele i kreme. I u toj parfumeriji sam kupila plavi ruž šljokice, znači bukvalno šljokice u stiku, teget i beli. Taj plavi teget, znači ne plavi, nego bukvalno ljudi teget, ponoćno plave šljokice, znači u stiku. Ja sam to toliko volala da stavim na usne. Nemam sada kod sebe fotografije iz albuma da vam ostavim nešto od toga da vidite kako sam ja volila da idem kada sam bila mala. I tako kada idem negde, ja stavim te teget šljokice. Mama na aparatima. Koje ti je omiljeno mesto za kupovinu šminke? Pa definitivno DM i Sephora. DM i Sephora, da. Idemo dalje. Najviše podcenjen proizvod, kako mi je teško da prevodim odmah. Najviše podcenjen proizvod koji imam. Rekla bih da je to Essence, najnovi Essence puder. Mislim da je taj puder prošao jako ispod radara zbog toga što je to Essence i generalno ima loše pudere, bar koliko ja znam. Mislim da im je ovaj poslednji puder, osvećam fotku ovde, stvarno ne mogu da se setim imena. Mislim da je taj puder definitivno zaslužio mnogo više pažnje i da je mnogo, mnogo bolji i da je u super, da kažem da je u rangu sa nekim drugim drogerijskim puderima, tako da to je definitivno jako podcenjen proizvod. Videla sam da su ga neke devojke probale, ali opet nisam videla dovoljno recenzije isprobavanja. Koji je najviše, to jest koji je najviše precenjen proizvod koji poseduješ? Pa precenjen proizvod koji posedujem. Slick paleta highlightera koju imam je definitivno precenjena. Za slick make-upom je bio veliki hype u jednom periodu, ali definitivno nije, kao, nije skup. Mislim, ne piše da to treba da bude skup proizvod nužno, tako da mislim da je definitivno precenjen taj highlighter. Šta znam šta još može biti precenjeno, nemam previše skupih proizvoda kojima sam, da kažem, nezadovoljna. Huda Beauty paleta. Huda Beauty paleta definitivno precenjena. Ja imam Smoky Obsessions, kupila sam je pre 3 godine, definitivno precenjena paleta. To je neko moje mišljenje. Proizvod koji se više ne proizvodi i želiš da se vrati, Catrice Lip Conditioning Butter, onaj njihov sjaj za usne, imam ga sada, onaj u roze nijansi. Ja mislim da se ti sjajevi više ne proizvode i to je zločin, doslovno zločin i to mora da se vrati u proizvodnju. Gde nalaziš inspiraciju za make-up? Apsolutno svuda. Apsolutno svuda, naravno najviše na Instagramu i najviše na YouTube-u, ali eto, svuda mogu da nađem inspiraciju za make-up, bukvalno. Mogu da sretnem devojku neku u prolazu i da vidim njenu senku za oči i to može da mi da mi probudi volju da uzmem takvu senku ili da nešto na tu foru odradim i tako to. Čega želiš da vidiš manje u make-upu u budućnosti? Mislim, ja uvek kažem šta god neko voli, treba da radi u kakvom god da se stilu make-upa pronalazi, treba da neguje taj stil. Ja sam uvek i stava i mišljenja da svako treba da se šminka onako kako voli da se šminka i to stvarno nikada neću biti suprotnog stava. Znači, ukoliko neko voli da koristi samo sjaj za usne i maskaru, go for it. Ukoliko neko voli da ide sa 30 boja na licu, takođe go for it. Znači, svako ima svoj stil i svako se izražava kroz šminku i svaka devojka šminkom želi da pokaže nešto. Šminka uvek poručuje nešto. To je za mene bilo tako i bit će. I ja takođe, tačno, postoji taj izraz koji ja, da kažem, umetnički izraz koji upotrebljavam u zavisnosti od toga šta želim da poručim, kada se našminkam suptilno, kada se našminkam u boji, kada je ovako, kada je onako,
u zavisnosti od toga ja poručujem nešto okolini. Sad, naravno, svako tumači drugačije poruke koje dobija. Ali ne postoji ništa čega ja želim da vidim manje. Prosto, želela bih samo da se napravi razlike, da devojke počnu da shvataju koja je šminka zapravo samo za fotografije, a koja je šminka za uživo i da se manje nerviraju i da manje svoju umetnost vrednuju po tome koliko su im dobre fotografije, jer u početku je jako teško shvatiti razliku između fotki i pravog make-upa. Znači, na primjer, ja bih voljela da vidim da devojke koje se bave šminkanjem uslužnim manje šminkaju klijente za fotke, a da više šminkaju klijente da to zaista izgleda dobro. Na primjer, kao neko koji je imao kontakt sa fotografijom, radila sam sa profesionalnim fotografom, fotografima, puno puta sam videla da mlade, ili nebitno da li su mlade ili su devojke koje su na svadbama ili krštenjima, nije važno, izgledaju jako loše na fotografijama, zato što je komplikovano kada se devojka šminka pod svetlima da to napolju izgleda dobro. I recimo, eto, volela bih da se napravi ta, na primjer, razlika šta je zaista dobar ten i dobra šminka, a šta je šminka koju ću ja vama sada ovdje na ring lightu da pokažem i na snimku, a to napolju možda i nije tako dobro. Znači, samo bih to voljela, to nije nešto možda što je, da kažem, deo šminkanja, ali je važno da se napravi razlika konačno u tome, jer od kako postoji Instagram i YouTube, mnogo toga što je šminka i što su make-up lookovi nosi se napolju, a nije tako dobro. Tako da možda bi trebalo da devojke shvate da je blaža šminka nekada bolja opcija, zato što napolju i prirodnim okom i na prirodnom svetlu to zaista izgleda drugačije. Totalno nemam problem da li ćete da nosite cut crease, da li ćete da nosite glitter ujutru u 7:30, jer to je ipak vaše izražavanje i pokazuje ljudima kakva ste vi osoba. I nema ništa loše u tome da li ste vi basic osoba, ili čak da kažem basic bitch, što je izraz koji je meni onako jako ružan za devojku koja ne koristi boje na očima ili nešto drugo. Ne vidim zašto bi ona bila basic bitch. Nije važno uopšte da li ste basic bitch ili ste boje, oblici, geometrija, eyeliner, crveni, nije važno uopšte to je. I čemu se nadaš da će ga biti više u make-upu u budućnosti? Pa eto, da se nadoveže na to prethodno, nadam se da će biti više tih nekih prirodnijih tena. Ja se iskreno nadam da će biti više nekih konkretnih proizvoda, manje nekih limitiranih kolekcija, da će brendovi manje štancovati kolekcije, da će se malo više posvetiti funkcionalnosti proizvoda. Nadam se da će biti više dobrih pudera, mada i zaista ima dobro, da će biti više dobrih korektora, da će biti više dobrih primera. I to je to. Nadam se da će biti više uživanja u šminkanju, da će devojke konačno, ono, da će se taj konzumerizam manje smiriti. Mislim, to kažem ja koja kupujem zaista mnogo šminke i svesna sam toga, ali da kažem, eto, nadam se da će biti više uživanja u make-upu i da će prosto, to je to. Iskreno, ja se lično nadam da će biti više prezentovanja prirodnog izgleda, iako smatram da podjednako postoji jedno i drugo, ali više se kao umetnost vrednuje taj neki ekstrem, što po mom mišljenju nije tako nužno. Znači, nije pravilo da samo ukoliko vi odradite cut crease koji se radi recimo po 5 sati, to je činjenica, niste vi samo tada umetnik. Posebno na našim prostorima kao umetnici podjednako i devojke koje dobro odrade ten, zato što podjednako je dobar artist u svetu i Hung Wango, na primjer, i James Charles, i Nikki Tutorials, i Desi Perkins. Znači, za sve ima mesta, a nekako imam utisak da na Balkanu ti moraš prosto da budeš ekstremna ili ekstreman da bi ti bio umetni. Tako da, eto, nadam se da će na Balkanu zaživjeti taj neki prirodniji izgled i neki negovaniji izgled i da će se više pažnje posvetiti devojke tenu i tom nekom blistavom izgledu, ili bar podjednako posvetiti pažnju tome koliko i da odrade oči. Nadam se da će biti više prirodnog izgleda. I to kažem ja, koja ne mogu zamisliti život bez veštačkih trepavica i olovke za usne i slično. E
pa to bi bilo to, nadam se da vam je ovaj video bio zabavan, meni se jako dopao i nadam se da ću još tagova da vidim zanimljivih u budućnosti koje će prosto biti mogućnosti da odradim. Ukoliko vam se video dopao, pitanje su dole, prevešću ih i vi ih slobodno screenshotujte i naravno tagujte me ukoliko odradite ovaj izazov ili odgovorite na ova pitanja obavezno, jer želim da vidim i vaše odgovore. Vidimo se u nekom sljedećih videa, čuvajte se, obavezno se hidrirajte. Ćao!